sekretarišu za stolom. Neću meni da vam trebaću. Neću temu. Pa prijeće jer si napravio. Meni se produžava od kada da si. Milana, nemoj drugi. Priznaš, kažeš, ja sam kriva. Kriva si za mene opet da svaru. Ne, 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 toliko problem. Opet isto. Jesam i jutro si ja počela, reci. Znaju svi kako ti vrtiš, ali pružiš i petljaš. Dobro, dvoje, ja sam ja jutro spočela pričavila čemu kad smo ustali. Jesam grlila, ljubila, ti meni nisam zagrila, pojude zvane cigaru. Nisam zaspao, čoče, nisam spavao. Pa brzo priča. Umoran sam, ja sam umoran, nervozan sam. Ja isto, još više se meni tekre bli. Znaš? Ja sam mnogo više nervozan, moraš da spavim to. Što si htjela, dobila, sve imamo, brate. Šta je problem, brate? Ne, ne može, veruj. Tebi ne može ni na jednu formu. Ja ne bih ukala 8 dana. Ti si prošle godine pošteđena od strane svih. Okej, meni previše bi, ali ja nisam navikla da budem toliko sezoni, to tako lagano, nisam navikla, meni ne prija. Da, tebe se tako za skoro vidite na malo. Da, meni baš bilo lagano. Šta mi se sad promenilo u životu, izdešavalo? Kažem, meni brej, samo kamenjem, što mi niste gađale sve. Tebi se ništa nije izdešavalo u životu, nešto, ne znam, da si... Znaš šta sam ja to ti da uporedimo tvoju zadrugu 4 i moju prošlu. Ja sam kod tvoje zadruge 4. Situacija je slična. Nije ona, nije slična, bre čoče. Brate, samo što me kamenje, niste svi gađali ovde. Ja. Pa sam ti ja gađala. Prošla si, kao redi mi leko ti, da. Ja ne. Pa svojim postupcima koje sam radila nisam. To je moje osjećaj. Možda tebi onako objektivno, tako za meni subjektivno, na meni je pak objektivno. Sada si mi radila slabe, one pristajala na one vodne, one... Da meni baš bilo super, do jaja bih bilo. Skoj, pakao sam ja. Meni stvarno bilo do jaja. Ljudi izađem napolje, ljudi se smeju. Meni se niko nisam, svi su me grlili i ljubili na ulici. Grlili sa mnom kad si. Podržavamo vašu vezu, volimo vas. A svi ste govorili, niko ti nije verovala. Niko, jedna osoba. Ne je postojala na svetu koja je verovala u tvoju ljubav prema meni i u to što pričaš. Ja to nisam čula, izvini. Možda smo ti ja šetali različitim ulicom. Svaka osoba. I svaka osoba će reka. Šta rekao tvoja ceca, Bripele? Kaže, ceca je rekla... Ne, to i moje ponašanje, da, ali tebi niko nije... Ne, tvoje ponašanje. Ceca je rekla, ja sam znala da ona nije se pomiri. Što smo planirali. I pristala si, htela si to i rekla super, sve do jaja i uđeš ovdje mi... Odlično, znaš da mi nije bilo sve super i sam si svima pričao se mi oni ne ulazi. Nije sve to što smo pričali, super sve i doćeš mi... Ne, tako brzo priča. Dobar, ti ne možeš da se popraviš. Ti ništa radiš o tome da se svađamo, jer ti se svađa. Ja nemam 8. dan, 9. dan, ja nemam snage za prošli reality, ali ti kapiraš? Više skako, preskako, tumbo, ne znam šta, radi, neću da budem ovdje. Da komentariše, peder, razumiš šta je... Ajme, razumem, ovo se tu bio napolje. Kapiraš, da se budeš kada si napolje. Da nas vole na ulici, vole nas, grle ljube, svi ljube nam ruke. Te živa. I ti dođeš ovdje u sebe, budi kakva si napolju, bre. Ne mogu da ne dozvoljavaš. Ne dozvoljavaš. Ne dozvoljavaš, ne dozvoljavaš. Ne dozvoljavaš. Ja pokušam da rešim, ali ti ne želiš da rešim. Kako da rešiš? Mi smo spavali, brate. Satima smo počali. Pa nije prvi put da nisi spavao. To je sad mrak sveta, to je sad znak. Namakao si mi pedera ovo.
Ti se prebaciš u glavi. Valjda si preživo to situacije takve da sam se sa njim. Da, nemam više snage, razumeš, brate, za jednu raspravu. Sad baš treba da imaš snage. Sad ti baš nemam ni za jednu raspravu. Pred jednu napoj, sad baš treba da imaš. Pa nemam ni za jednu raspravu. Umo sam ti, da se ja sam planove svima da bude lepo. A ko te tera da se raspravljaš s njim? Pa te tera neko? Ne, ti me izludiš i on dođe pecka bocka mene. Ne moraš. A ti imaš imati škop... I kop... Kop... Nađi za... Svrada, stani uz mene. Kao što sam ja svuda i uvek uz tebe. Stani uz mene. Koliko ima sati? Sretno za dva. Staneš uz mene, ne nego me puštaš tamo. Možda sam bilo u WC-u i ušao u kuću. Zato što da... Ne mu da... Smusim se... Pa da nega. Razumeš, ne da mu čutiš. Kao prošle godine. Jer ja nikom za tebe nisam čutio. Ja sam patr zbog tebe. A što si moja? Stanem uz tebe, ti trebaš uz mene. Smo pričali kao jedno. A ne, nego, opet ti se stara svoj dupince, zvučeš nek se nema tvoje, nek mu nema da otvori glavu. Razumeš? Figura. Razumeš, očigledno. Daj mi cigaru.